Popularna balerina, košarkaški teren u Lazarevcu u naselju Stadion dobila je novi izgled. Na ovom delu našeg sportskog centra bila je ostala samo ova naša čuvena balerina gde se oduvek igrao najbolji basket ovde u Lazarevcu. Sa ovog terena su ponikli mnogi košarkaški asovi iz naše sredine. Zaista neizmerno sam srećan što je gradska opština Lazarevac rekonstruisala ovaj teren na sveopšte zadovoljstvo sigurno pre svega naših najmlađih sugrađana koji žele da se bave košarkom, ali naravno i rekreativaca i onih nekih bivših igrača koji u letnjim mesecima ovde provode vreme. Zaista balerina je postala kult lazarevačkog basketa i zaista neizmerno sam srećan zbog toga, a i sami vidite kako sad izgleda ovaj ceo sportski centar ovde sa veštačkom travom, fudbalskim terenom, sada ovde balerinom, našim sportskim centrom. Lazarevac sigurno može da se pohvali da ima sigurno najbolji, najlepši sportski centar, jedan od možda najboljih i najlepših sportskih centara u Srbiji. To je dokaz samo da brinemo o mladima, to je dokaz da podstičemo mlade da se što više bave sportom, da imaju najbolje uslove. Kao što možda vidite, zbog dotrajalosti celokupnog ovog ovde terena, zvane balerine, gradska opština Lazarevac na zahtev velikog broja korisnika izašla je u susret i obezbedila sredstva za potpunu rekonstrukciju ovog ovde terena. Ostalo još da se obeleži grb košarkaškog kluba Kolubara. Mislim da ovaj teren, kao što možda vidite, veliki broj, pored mališana, koristi i veliki broj starijih sugrađana, odnosno građana opštine Lazarevac. U slobodnim trenucima vole ovde da igraju basket, pogotovo 3x3, i mislim da će sa izgradnjom ovog ovde terena u potpunosti biti zaokupljena celina ovog ovde sportskog kompleksa. Mislim da gradska opština Lazarevac, ovo je jedan od 49 objekata za sport, rekreaciju, za najmlađe, za najstarije sugrađane Lazarevac, pokazala jednu odgovornost prema svojim građanima, saslušala njihove potrebe, njihove probleme i obezbedila sredstva za rekonstrukciju ovog jednog objekta. Moram istaći da je ovo najsavremenija podloga i najbolja podloga koja se trenutno koristi i u Evropi i u svetu za postavljanje za košarkaške terene, odnosno za terene gde imamo veliku skočnost. Ja bih pozvao sve Lazarevčane da posete balerinu takozvanu, da je koriste u punom kapacitetu i pre svega da je čuvaju.